sada znam da će posebno David da ti bude interesantni naredni minuti, a i vama. Dajte nas pita za pre nego što odemo da vidimo šta će Dejan reći Darku, Dejan, David, Darko, da, sve na D. Sve gledam da negde ono ne pogrešim. Koliko se Dejan promenio od ulaska u zadrugu do sada? Pa, Fran, evo, može da kaže, od početka ja ću od jednog dela ono baš. Nekako dok je bio s Dalilom u vezi, onako bio je... Pa bio je onako nekako uštogljen, onako je bio je, šta znam, nije htio dati pristup svima, nije se htio družiti, komunicirati s drugim ljudima. Onako, mislim, imali smo tad komunikaciju, ali sve nešto onako površno, naš, na distanci, da. Tako da, mislim, od kad nije s njom, po meni on je drugi čovjek, onako, stvarno promijenio se... Mislim da smo njegovih lica najviše vidjeli u zadruzi, tako da, onako, ne, mislim da je ovo pravo lice, cijelo njegovo izdanje, mislim, to svakako je takav i on, kakav je sad. Da, vrlo duhovit i vrlo iskazan. Zeza se i pleše na žurkama i ovo i ono, tako da, skroz neko drugo lice je pokazao definitivno od kad se odvojio od Dalile, onako. Da, bukvalno, ja kažem ovo i sada i u vezi sa Alex, bez obzira na to što oni imaju neke rasprave, neke nebitne stvarno rasprave, nikad nisam uspeo da skontam... Ali su vrlo burne. Da, i nikad nisam uspeo da skontam zbog čega, šta je pravi razlog. Pravi razlog stvarno ne postoji. Bez obzira na te svađe, to deki je sad onaj pravi deki. Moram da kažem ovako, da se izrazim, baš zajebant i onako veseo i dominira na svim žurkama. Ovo je pravi Dejan. Mislim, ja sam ga takvog i upoznao, ali mislim da je ovo ono što on u stvari jeste. A šta ti kažeš? Da, svejedno, Bane. Pa i ja isto tako mislim, što kažeš, a i... Također, isto od samog početka je on bio stvarno na nekoj distanci sa svima i stvarno ovo je pravi deki koji je osvojio sva srca. Pa Dejan je ušao unutra kao robot. Dejan je ušao sa Dalilom kao robot i oni su ušli pripremljeni na sve i svašta. Eto, kao što je Dejan rekao, oni su gledali ko šta radi, šta, kako, jedan su taj neki reality život su živjeli. Jel misliš, molim te, pa idemo da ga čujemo. Možda i kompleksniji odgovor nego što je pitanje. Da li misliš da je ono u što mnogi sumnjaju, da su Dejan i Dalila u stvari ušli, možda sa nekom idejom, pa eto da ona malo flertuje sa nekim, pa da tu malo ispadne haos i da su se stvari otrgle kontroli, ili ne? Dalila nije ušla s tom idejom, Dalila je ušla sa tim ciljem. To je bio njen cilj, ali koji se izmakao kontroli. Ona je svesno to htjela da radi. U dogovoru sa... Nije u dogovoru sa njim. Ona je njemu jednostavno, koliko je Dejanu opran mozak bio, koliko ne znao šta radi, ona je sve pristala na njeno. Njeno sve je bilo može. Nametnula da je to nešto da... Naravno, da to nije ništa. Jednostavno, kao što je ona pričala, ja znam gde je pričala, šta je govorila, kako da ono sa Dejanom može da radi, šta hoće da se miri sa njim kako hoće. Ali prc ne može kako hoće. Jebi ga. Ali tako da, eto, više ne može dokle hoće i kako hoće, to smo dokazali sada. I to je njoj jednostavno fascinantno da više ne može da manipuliše s njim. Vidjeli smo Dejanovu reakciju kada je ustao, kada je počeo da peva pesmu od Viki Miljkovića. Narukvice moje zveckaju, peckaju. Tako da mi je drago da je čovjek jednostavno progledao. Bog. Tako da vidimo da se Dejan otrgao cele te situacije i sve to šta je ona njemu servirala, da jednostavno se izdigao i sada je svoj na svome, tako da eto, ja mu želim stvarno sve najbolje, baš sam ponosan na njega. I evo, upravo je iza ovog žbuna se nalazi Dejan Dragović, kog trenutno ne vidite, ali ćete ga vidjeti za koji sekund. Idemo kod Darka. Bita nam i Darek.